Veliki pozdrav svima, moje ime je Žone i dobrodošli u novi klip. Danas igramo Roblox, da, potraga za blagom, epizoda 4. Inače, da, obavezno ovaj klip lajkujte, subscribeujte se na kanal i ukoliko ste to sve uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam, ide srce na komentar, znači sad i odmah. Uglavnom ljudi, znači znate svi dobro da sam u prošloj epizodi kupio ovaj nevjerovatan dinamit, znači ono, pokazat ću vam ja još kako, znači taj dinamit majna i sve to. Međutim, ja sam znači skupio za ovu epizodu te neke pare da bi mogao da kupim najveću lopatu u Robloxu. Ljudi, vjerovali vi ili ne, ali tako je, a ona je 250.000 golda. Znači, pogledajte lopati kolika je. Znate svi dobro, znači, za ove prethodne lopatice, znači, ovo je sve malo, pogledaj, nisam ovo ni kupio, čekaj, evo ovo, pogledaj, znači, ovo je mala lopata, ovo je još manja lopata, ovo je još manja lopata, ovo je još manja lopata i sve tako ljudi, uglavnom, znači, ima svega, bože, znači, ja sam odlučio, opet kažem, da za ovu epizodu kupim najveću lopatu. Zaboravio sam još nešto da kažem, znači, dole u deskripciji imate još jedan kanal, znači, svi idite na taj kanal i subscribeujte se, uđite na njegov posljednji live i dole napišite hashtag Šonetove bratine, znači, idemo da bude jedno, da čovjek dođe sad do 1000 subscribera, razumijete vi mene? Uglavnom, znači, sad ću vam pokazati na koji princip funkcionuje ovaj dinamit, znači, stvarno je fenomenalan, ne priči, ne zajebancije, pazi ovu, ja sam, brate, ovako držim ovaj lijevi miš i ono skakućim, brate, i pazi sad za koliko ću, znači, za koji ću kratak vremenski period, znači, da namajnam ovaj 1000 blokova, što je stvarno, vjerovatno, i bukvalno nijem nikakav bio problem da zaradim, pogledajte ovo, gledaj kako ide, znači, nijem nikakav bio problem, da zaradim, radim ove pare, već imam, znači, 1000 blokova. Uglavnom, ljudi, ja sam spreman da kupim, i razmišljam nešto, da li da kupim privatno ostrovo, pišite mi to dole u komentarima, znam da moram da kupim Robux, ali fazom kupim Robux, ima svoj privatno, to jeste sve to neko privatno ostrovo, opet kažem, pišite mi dole u komentarima da li želite, i također, još samo nešto, i neću smarat više, znači, da li želite da snimam preživljavanje na ostrvu, to me u Robloxu, logično, to me interesuje. E sad, idemo ljudi, ja sam spreman, pazi ovu, dinamit, znači, ja za dinamit dobijam 50 blokova za jednu sekundu, znači, to je stvarno mnogo, međutim, 75 blokova za 0.5 sekundi. Halo, sine, znaš ti šta je tu? Znaš ti šta je tu? Znači, ja sam spreman, idemo ovako, 3, 2, 1, sad, da li sam kupio, jesam, to je to, lopata je tu, ljudi, da li ste vi, aj ovako, sad se popit, gdje da se popnim u pičku mater, znači idemo vam kod česta sinekovog, znači da vidimo specijalno kako izgleda ova lopata, znači jeste spremni, ja jesam, okej. Giant Shovel, jel ti ga razumiješ, brate moj, ou, lopate, sunce ti jebem, pa već ovaj blok. Ou, brate, šta je ovo? Da vidimo kako ona kopa. Ne, nema, znači, priče, ne zajebaci, pogledajte ovo. Znači, odmah kaže, Roblox odlučio da restarte ovo sve razme. Vidio da je Šone kupio lopatu, kaže, ljudi, ne isplati se nama. Brate moj, znači, jedva čekam da kopam se na novo. Idemo sad ponovo. Pazi ovo, kako kopa, čovječe, pa je li ovo moguće, šta? Znači, ako ova lopata ovako kopa, ne mogu ni da zamislim, znači, tek kako kopa ona zlatna lopata, ili čak ona, znači, metal detektor, znači, ono je nevjerovatno. Pazi ovo, znači idu blokovi, druže, jedan ne stigni da izmajna od mene, pazi ovo, materi. A šta ti je, sinek, em što je najveća lopata, em što je najbrža lopata, em što je najjača lopata. Za sad kažem, vjerujem da je zlatna lopata daleko bolja, ali, znači, za sad ova lopata je najjača koju smo imali.
Ovim ljudima se definitivno ne isplati, brate, da me prati, jer ovaj jedan ne stigne, znači, blok jedan da otkopa, ovaj, da, mislim, razumijete šta vam pričam, evo vidite da se vratio, znači, ja sam sad solo ovde, znači, dosta je brza ova lopata i stvarno mi se sviđa, ali opet kažem, mislim da je dinamit dosta brži. Ušao sam u istu rupu, bukvalno, međutim, ljudi, znači, ja sve što idem dublje i dublje, znači, sve što dublje i dublje kopam, to sve brže i brže sakupljam blokove, tako da ono, ne znam šta da vam kao, pazi ovu, a da, nemoj me zajebavat, čovječe, jes normala, ne ima ovu malo prije što sam rekao da je dinamit brže od ove lopate, nije, ja sam se malo zajebuo, ovaj, zato što, sa dinamitom je lakši, znači ono, sam trčiš i bacaš, međutim, brate, ovdje dosta brzo, sakupim ovih 1000 blokova, pazi ovu, gledaj često u vas i neki, znači, gledaj često u vas. Pazi ovo, majke, ja ne mogu da vjerujem, znači, pišite mi dole u komentarima igrate li vi još ovo, znači, i dokle ste stigli, znači, šta imate, koju lopatu i koje zajebancije, ovaj, i da li vam se sviđa ovo da Šone nastavi da snima, obavezno pišite dole u komentarima. Ja ne imam, čovječe, osjećaja kad sakupim ove blokove, znači, bukvalno, ono, ne znam, koji kurac, znači, kada bukvalno skočim u rupu, i odmah mi kao se prikaže onaj sel, nemam pojma što se dešava. Ova lopata mi se sviđa nenormalno, ok, znači na dubini smo od 126 blokova, znači tu su već oni skuplji čestovi, ovaj, i stvarno, brate, nemam riječ, ček, moram uzeti. I da, vidio sam neki komentar kao da li je oko 5000 najskuplji čest, znači, kao najskuplji čest kad pronađete je oko 5000 i da ne može biti veći, e sad opet ne znam, moram, znači, da mi je da nađem taj jedan baš čest, znači, za koji ću dobiti više para, ovaj čovjek ide samo za mnom zato što vidi da mu se isplati, eto tebi ljudno taj čest, znači, i moram da vidim koliko košta ruksak novi da uzmem, ovaj, 75000, sinek, sudeći koju ja lopatu imam, ja 75000, znači, za 2 minute namajnjam sad pa sad. Idemo, znači, druže, eto vam, kupte čestove ako stignete, znači, ovi, ja mislim, samo džaba da su skočili sa mnom u rupu, iz razloga tog što im se ne isplati, realno gledaju, pazi ovo, sinek, 171 gold čak, znači, 171 gold sam dobio za ovaj čest, znači, mnogo, ali mnogo, mnogo dobra stvar. Ponovo sam prodao one blokove i trenutno imam skoro 50000 golda, što bi značilo da sam ja za ovu epizodu zaradio preko 20 ili 30000 golda, ovaj, mnogo, mnogo dobra stvar, znači, za mnogo kratko vrijeme, što je najjače, ovaj, tako da, youtuberi, ništa, ja se iskreno nadam ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal, i veliki pozdrav od Šoneta.